Vidite, kalčor rješavali. Evo rješavali. ovaj je ušao na plan. Makten je boj. Zula. Šta je on probao, vete, ne razumijem. Šta je tražio plant? On to da planta možda. Jo, majko, ja svetam ovo kadu. Planta. Pa planta ovo je, bude. Pa znam, pobegu je prestao. Kako on nije bio pogodak? Nema vreme. Beži. Nema vreme da planta. Juri ga samo zato, brate, pa jedan. Je plant? Ajmo kalco. Tako krene da depo, idiot. Gledaj sad kako krene da depo. Znam. On će da defa što je najluđ. On će da defa ladno, brate. Ja ne mogu da ne. Ajde beži je, bote kakve. A kurac mi dao da nisam setio, baci smo. Su u bazi svi, ajde brat. Stefinja ti je, brate. Stefinja ti je, pusi me. Pusi me. Da, brate, on čeka da ja isklikujem. Pa brate, da bi ga pikovali, idiote, znao sam da je lik tu, brate, trebao si da me pitaš, rekao bi ti. Jebne ti ma. Sine. Ajde, pičko, što ne pušaš, što se me pikovali? Ne vidim, pa smog. Ne vidim kroz smog, pičko, jedno. A ja vidim. Pa sve si išao ko ćurku, ma. Ajmo, Maric, ne možeš da ga ubijem. Idemo! Ajmo još! Boys! Pa ne reloade i sad idemo! Pa ću ti slepšo! Gdje si je sad reloade? Šta je bilo? Pa reloada poslije svakih 5 metka čovje. Ubije čovjek i odmah. Vidi ga prvi, evo ovaj boj. A, ne znam se pičke. Pazi ga, moj maten što se ugličalo. Ja njih danje. Ga pogodio, dva put, brate. Au, brate. Buši, bre. Ali skao. Ajde izađem. Znači, pomognete popu, pizde. Evo. E, midje. Levo, pape! Nemam municije! Glad you win. Au, kurac, vrati. Nisam provalio da... Ja vidim nešto, ne radi mi kar. Reko, šta je ovo, nemam municije. Ne radi mi šta. Nešto, trokira me. Smrzamo plin. Bomb planted. Gdje se ovaj izgubio, vrati, pa on? Mislim da je... Eno ti ga, Mariću, eno ti ga! Za boss! Zula, win! Kaže, za boss ovaj ga blot. Ovo je spis za njega i blokira. Kaže, za boss, me! Kaže... Zabocaj gdje se. Na longu ti je, ja mislim. Tamo. Tu! Tu su to boss. Pa da, više. Nije. Nemaš vreme, vrati. Brzo! Ajde! Jebo ću tu usta ako nisi stigao na vreme. Znači, trebalo ti 5 sekundi... Čuti, bre! 5 sekundi ti treba bomba eventus. Ajde! Bomb defused. Zoom.
najbolje ovdje da ga čekam. Mada. Može bomb. Bomb planted. Na brate. Oh yeah. Gledaj ti ovaj play sada. I Marić 22 se pokušao po svojoj bazi. Uve! I sada vraća u Rickards pošto mu menjač ne ubacio prvu. On ima igrača na leđima koji ga kolje, ali on ga ne čuje zato što je bot! Mrtvi bot! Ja ne mogu. Bomb planted. Bra. Glad you're with. Viš Mariću kako si. E, viš Mariću kako si igra. Siši te mi, mala. Siši ga, siši ga. Pazi ga, ovo ima M-ku. Šta si uradio? Aj kaži da si ga jumpshot. Da, da, brate. Preko mašina. Jesam. To se meni jednom desilo, znaš. Ne, sprde. Onaj osjeća kad te Marić digne s bombom, brate. Ava, a pogled koji bot zadnji. A rešio te, brate, a stavno te rešio se. Ma i... Ono kad te Marić reši. Trebaš da ješ, kvasa. Oni pušaju second mid, bro. Brate, ja plant. Glad you're away. What the fuck, brate? Glad you're away. Bomb planted. Ću gubim Coltom, gle sad. Ja što ga tagujem? Au, brate. Aaaa, bom bacio bom. Eto, kaj te znovu? Zula win. Ovaj Colt je zakon, znači. Bože sad. Evo ga, Doom reći sad. Aj sad. Sad su pođer. Opa, ajmo Ace, idi po Ace, trči po Ace bre, ne vraćaj se, ajde. Ne znam da. U bazi. Dole, trči po Ace. Ajmo Ace, trči, evo te što si. Ajde šta si ti si. O, ajmo, trči po Ace. Ajde još jedan. Ajmo. Ako ga ne ubije. U kući ti je. U kući? Ja mislim. Mislim da je u kući. Ma bravo bre! Kaka glavuđa je, evo te uzao čovjek Ace. Prestani,
zoveš Ilicu, brate. Joj, viš šta? E, to ti je od onih sarmi, brate, u prethodnih par dana. A vidi ga što je treći. U, sad me žao što nisam uzal za ponek. Ide mi voda na usta kad ja si kao... Aj wedding da nam zapadne, nije dugo. Nemo. Pošu pičku matnu i ću da... Ajde, ready, vidi šta se sad javlja kad sam spomenuo wedding. Ajde, wedding. Idemo! Ajmo wedding. Samo wedding. Tu ne mogu da vas kebe. Ali možda nam pušiš kurčeve, ha ha ha. A pre toga da opereš te usta. Ha? Šta? Alo bre, ti nama bre, ej. Ne, ja sam vas izjebo, aaaah. On je, stipe u glavi sam sebe, ne, Obužanka, majke, ja ne znam veći kralja, brata Marića. Majke mi, ako obužam. Ja sam rekao, može, ali da operete usta. Ja ne mogu, brate.